programa. Prijetno. A sada potpuno drugačija, opuštenija, možemo da kažemo i letnja tema. U Čačku je moja koleginica Silvija Pašajlić. Silvija, tokom leta očekuju nas brojne tradicionalne i muzičke manifestacije, Sabor trubača i Sabor frulaša, koji se godinama održavaju u okolini Čačka. Pa nam kaži, interesantno pitanje imamo za ovo jutro, kako su to povezani salsa i Moravac? Na prvi pogled, Maja, gotovo nema nikakve veze između salse i Moravca, ali kada čujete kubanski bend koji svira naše melodije, onda je jasno da Srbi i Kubanci zaista negde u sebi nose isti ritam. To je pokazalo i druženje na Gradskom trgu koje je organizovalo Srpsko-kubansko društvo koje u Čačku postoji više od godinu dana. Imamo puno humanitarnih akcija i volonterskog rada za dobrobit zajednice, pomažemo i starima, pomažemo obrazovanju mladih, radimo promocije kubanskih knjiga, kubanske literature i takođe, naravno, trudimo se da na neki način dublje povežemo Čačak i institucije na Kubi, jer smatramo da je to od ključnog značaja. Nadam se da ste uživali u latino ritmu ovog jutra. Možemo samo da dodamo da je Srpsko-kubansko društvo najavilo da će i sledeće leto započeti u istom ritmu, ali i festivalom. Ali, Majo, da kažemo da i ovog leta nas očekuju i, kao što si rekla u najavi, Sabor frulaša i Sabor trubača, tako da će biti dosta muzike iz ovog kraja. Hvala, Silvija, hvala ti na ovom izveštaju.